godinama. Nekad poznat kao član Srpskog udarskog kvarteta, danas kao član udarskog kvarteta Arko Doma kulture iz Pančeva. Uporedo se bavi pedagoškim radom, trenutno je profesor kamerne muzike na Akademiji umetnosti u Novom Sadu. Međutim, umetnički život Živojina Velimirevića ispunjava još nešto što predstavlja za njega veliko zadovoljstvo i čemu se predaje sa puno ljubavi, a to je slikarstvo. Svirajući violinu, osetio sam da mogu i nešto drugo. Jel, da gledajući izložbe, pratio sam godinama i pre jedno 20 godine se odlučim da počnem i da se izražavam i na slikarski način, znači sa bojama i sa crtežom. Koja je u stvari prava inspiracija za vaše slike? Da li je to neko vaše unutrašnje stanje ili, na primer, neki... Ja mislim da je to emotivni moment, da sve što vidim, jer ja uglavnom sam slikar pejzaža, malo radim mrtvu prirodu ili šta znam, u stvari uglavnom pejzaže, zgrade, atmosfere, magle, reke, obale i tako, tako da je to je taj moment koji mene uzbuđuje. Kad idem, ja stalno posmatram sa te slikarske strane, posmatram u stvari šta bi moglo da se zabeleži. Jer za mene je to, tu je jedan moment koji je interesantan, mislim, za moj rad. Muzika je umetnost trenutka. Ja sam imao preko 1000 koncerta samo sa Srpskim gudačkim kvartetom i da ne pričamo o operske predstave, gde sam bio ispod 10 godina u operi i sa filharmonijom, znači sa mnogo orkestara, sa kvartetom. I sve je to bila takozvana trenutna umetnost, reproduktivna, gde je bilo prošlo, zabeleženo možda na magnetofonsku traku ili na televizijsku traku. Međutim, to je bilo i prošlo. Međutim, čovek kad radi sliku, on uradi nešto i to ostane, barem do onog momenta dok se ne uništi. Ja imam jednu belu torbu, plastičnu, u kojoj nosim stalno dežurne note i dežurne slike i dežurni pribor za slikanje, tako da u toku odlazaka u Novi Sad svako me pita, pogotovo i studenti, i tako da većina ih zna, neki su već i prisustvovali mojim izložbama, a pogotovo u jednom momentu pre godinu dana, to je 98. pre dve godine sada već, bila izložba posvećena Hilandaru, 800-godišnjici Hilandara, gde sam sa svojim studentima u jednom kvartetu svirao kompoziciju koja je bila posvećena proslavi Hilandara. Na toj izložbi je svako od autora, 26 autora je učestvovalo i svako imao po tri slike. Jedna je štampana u katalogu, a dve su bile na izložbi. Mislim da ne bih mogao da se ne bavim više muzikom i da se sad posvetim slikarstvu, niti da samo se bavim slikarstvom bez muzike. Mislim da je to pitanje, mislim da me to dopunjuje jedno.